Ja nisam tip manekenke. Da provjerimo odmah, Vesna, reci kako ti izgleda, jel ona? Ja mislim da ima kvalitete. Vesna, da li se ti dovoljno, da li dovoljno poznaješ recimo Jelenu, da li se možda družiš, da li... Ja sam, kako sam počela da organizujem ove izbore, odnosno da budem predsjednik te kompanije, više se interesujem za to tržište naša šok biznisa. Jelena sam primetila kad se pojavila. Ličila mi je na neku mladu Marilyn Monroe, tako kad se pojavila, bila je onako odmah upečatljiva i odmah se vidio da će da napravi veliku karijeru. Ona je vrlo mlada i svašta već zna i to je jako dobro.